I nadam se da će i ovaj budžet biti usvojen i dati pravce razvoja grada Pirota u 2021. godini. Da kažem da je budžet obrazložen na 155 strana i zaista svi i koji se prvi put susreću sa budžetom kao ova gospoda koja je napustila odborničku salu, na čemu mi je zaista žao, su mogli da se upoznaju do detalja sa budžetom. Nažalost, oni izvuku, prelistaju budžet i izvuku samo neke stvari koje njima nisu jasne, onda ih ovde predstave na tendenciozan način i izgleda da nikom nisu jasne ili da smo mi kao nešto pogrešno odlučivali. A budžet smo predstavili i po programima, i po projektima, i po korisnicima, i po ekonomskim klasifikacijama, po svim bitnim stavkama i po programima na kraju i po svim bitnim stavkama za prihode i rashode. I osvrnut ću se malo na njihovo izlaganje. Kad se kaže da mesne zajednice imaju sve budžet od 9 miliona dinara, to je tačno, ali to je za njihovo funkcionisanje, ne za investicije u te mesne zajednice, ne za, ne znam, radove u tim mesnim zajednicima itd., nego za njihovo funkcionisanje. To je jedno. Sa druge strane, predsednici mesnih zajednica dostavljaju planove rada mesnih zajednica. I mi na osnovu tih planova izdvajamo novac. Ako oni ne dostave planove za nešto što žele da rade u tim mesnim zajednicama, da žele neke manifestacije, mi ne možemo da izdvajamo ni više novca od toga. Evo, na primer, ja sam baš, a i to možete da vidite, naravno, u budžetu za svaku mesnu zajednicu izdvojio MZ Temska, koja je za reprezentaciju tražila od nas 260.000 dinara od ukupnog budžeta od 378.000 dinara. Ako to pomnožite, to je blizu 80%. I mi smo im to dali kroz plan. Naravno, ono što je rekao Miloš, ako se osvrnemo na radove u samim mesnim zajednicama, da li je to Krupac, Izvor, Temska, Poljska, Žana, ne znam, možemo o svakoj pojedinačno pričati, Nova, Mala i tako dalje, vidjet ćemo da su to više struko veći iznosi. Ako samo taj put koji je rađen u mesnoj zajednici Temska, pa ne samo ovo što su radili koridori Srbije, nego ako se setimo put kroz Temačko polje, Kumanovu i mnoge druge stvari, vidjet ćemo da su to mnogo značajnija sredstva. Sopotska petlja, na primjer, participativno budžetiranje koje će biti na Krivom viru i tako dalje. Što se tiče vode, sad bih zaista volio da mi odgovore, žao mi je što su izašli. Ako se sećate, vi stariji odbornici, preko CHF-a smo obnovili kompletnu vodovodnu mrežu u Temsku. Tako je. Nikad nisu hteli da uđu u sistem vodovoda da bi plaćali vodu. Nego im je voda besplatna, ne znam kako se troši, to je njihova stvar, jer nisu hteli da uđu u sistem vodovoda, a od nas uvek, i mi im uvek izlazimo u susret, traže pomoć kada imaju neki kvar. I koliko puta, da ne napominjem, mnogo, ajde, da kako tako kažem, mnogo puta je pomognuto da se popravi neki kvar na vodovodu u Temsku. I naravno, treba da se popravi. Ja vam samo kažem, odnos nas, iz lokalne samouprave vodovoda, koji uprkos tomu što nije u sistemu vodovoda, brine o tome da ljudi u Temsku imaju vodu i kad im se desi kvar. Čini mi se da je odbornica Minja rekla da ništa nismo učinili na borbi protiv malih hidrocentrala. Pa zaista nemojte da očekujete od nas da uzmemo motku i da nekog investitora gonimo po toplom dolu. Što inače, pitanje da li je pravno i kako to treba klasifikovati to delo. Ali smo zato u prostornom planu grada Pirota obećali i ispunili da ni jednih malih hidrocentrala na teritoriji zaštićenog prirodnog područja nema. Pa kako onda nismo učinili? Učinili smo baš ono što smo obećali. Žao mi je što je Žarko Zdorović napustio salu, znači naljutio se kao malo dete što nije dobio repliku. Evo, ja bih mu dao priliku za repliku. Možda ga i pogrešno protumačim, neću da ga uvredim sigurno. Osim možda ovim što ću sad reći, svako njegovo izlaganje je cinično. I veoma mi je žao što jedan lekar, doktor, hirurg, kada je u ulozi odbornika, cinično priča na ovoj skupštini. I nikada nema konkretan predlog. Ste vi čuli da je pomenuo neku cifru iz budžeta? Da je pomenuo neku meru, da je pomenuo neki predlog. Ne. Verovatno me gleda u salu na televiziji, pa neko odgovori. Dakle, kad kaže da vanredna krizni štab, štab za vanredne situacije, loše upravlja zdravstvenim sistemom, pa mi ne treba da upravljamo zdravstvenim sistemom. To radi zdravstveni sistem. Zato postoji upravni odbor, direktor bolnice, upravni odbor, nadzorni odbor, direktor doma zdravlja, ministar i tako dalje i tako dalje. Dakle, mi
upravljamo kriznom situacijom u nekim drugim slučajima. Prvi put se susrećemo sa epidemijom. I vanredna situacija se proglašava kada normalnim okolnostima, sa normalnim sredstvima i normalnim merama koje imate, ne možete da rešite tu vanrednu situaciju. I obično se proglašava u slučaju prirodnih nepogoda. Ja sad pitam, koju mi to meru nismo doneli, a mogli bi eventualno da donesemo u slučaju proglašavanja vanredne situacije? Nijedne. Znači, sve mere, počeš od mere kriznog štaba na teritoriju, po hijerarhiji na državnom nivou, do toga na lokalnom nivou, smo doneli ove preporuke i sprovili u delu. Da li su to mere radnog vremena, obilaske i kontrole tih radnog vremena, finansijska pomoć s našim zdravstvenim ustanovama i tako dalje i tako dalje. U slučaju elementarne nepogode, kada morate da pokrenete, na primer, i mehanizaciju koja je u privatnom vlasništvu, a nalazi se na spisku našeg, molim? Onda se uvodi situacija. Na spisku našeg štaba zdravstvene situacije, onda proglašamo vanrednu situaciju i taj mehanizam i te mehanizme koristimo. I u slučaju angažovanja ljudstva, i u slučaju angažovanja mehanizacije, itd. itd. Drugo, ja sam pažljivo pogledao ko je proglasio vanrednu situaciju i zašto, ko nije. Da li brojke kazuju da treba da proglasimo vanrednu situaciju? Gradovi kao što su Kraljevo, Kruševac, Loznica, veći od nas, nisu proglasili vanrednu situaciju. Nismo je ni mi. I ne bežimo od toga. Možemo da je proglasimo danas, ali da li će to nešto promeniti? Mere same po sebi ne rešavaju ništa. Problem rešavaju poštovanje mera. Ja molim ovde ljude sve da od nas izađe i dalje da u porodicama i u familiji i kod prijatelja širimo da poštujemo mere. Ovom prilikom se zaista zahvaljujem svim zdravstvenim radnicima. Kao što je doktor Raša rekao, aplaudirali smo im u vreme vanrednog stanja i sada treba da im aplaudiramo. I ovde među nama, među odbornicima, takođe postoje zdravstveni radnici koji rade čak i u crvenoj zoni, koji su bili u kliničkom centru u Nišu. Ja im se zahvaljujem u ime svih građana Pirota. Nemojmo sad da steknemo utisak da je zdravstvo krivo zbog ovoga. Bori se uspešno sa situacijom koja nije normalna, koja nije jednostavno je vanredna epidemiološka situacija. Ako je dom zdravlja, ambulanta, ne znam, koncipirano za određeni broj pregleda dnevno, sada ih ima puta 7, puta 8, puta 10. Hvala Bogu, ovih dana, koliko sam razumio, se to smanjuje, ali nije isključeno da će biti još neki pik. I kad kažem cinično, kažem to onako argumentovano, jer kad koristite situaciju zdravstvenu, da ljudi čekaju u redu, kada koristite situaciju da, ne znam, pomenete neku kupovinu automobila, onda to jeste cinično. Kada kažete, mi nismo protiv izgradnje bazena, ali nismo za izdvajanje novca za izgradnje bazena, pa od čega da ga gradimo? Ajde, meni, ja sam, evo, neuki elektroinženjer, objasnite mi kako da sagradimo bazen ako ne odvojimo novac za izgradnju bazena. A to je cinično. A pri tome, i to moram da vam kažem, na sajtu našem je danas Pirot.rs izbačen plan kapitalnih investicija i pozivamo sve građane, sve koji su zainteresovani da vide šta smo tamo pripremili, ima negde oko 100 projekata, i da predlože nešto ako nismo se setili, znači ako smo nešto zaboravili, da radimo projektnu dokumentaciju za to i da u narednom periodu to realizujemo. Plan kapitalnih investicija pre 10-15 dana poslao svim šefovima odborničkih grupa. I rekli smo im, pogledajte ga, dajte nam predloge. Iz grupe pomenute, nijedan predlog. Niti bar da su rekli, plan kapitalnih investicija nismo dobili. Dobili smo, slažemo se, ne slažemo se, zaboravili ste ovo, ništa. A kad izađe ovde, imaju paušalne neke predloge. Kao što je i paušalna i cinična priča o javnoj rasvjeti. Mi smo zadovoljni javno-privatnim partnerstvom koji smo realizovali u oblasti snabdevanja toplotnom energijom 4 škole. Da ponovim, ljudi, 600.000 eura je uložio privatni partner u rekonstrukciju kotlarnica i u instalaciju novih kotlova. Dobili smo bolje grejanje i jeftinije grejanje. Ja mislim, možda ću da pogrešim, ali mislim da nas sad na nivou godine 10 miliona dinara košta manje grejanje
jer smo dobili efikasnije kotlove, modernije kotlove, kotlove koji troše jeftinije energenta, to je sečka, biomasa, a ovi stari su bili neefikasni, na nivou 40-50% efikasnosti, trošili su skup i, što je još možda bitnije ili takođe bitno, ekološki neadekvatan, ekološko neadekvatno gorivo ložulje. Javno privatno partnerstvo forsira i Evropska unija i vlada Srbije.